poštovani gledaoci, sledi kratak insert o čoporu dvonožaca iz 8.5 koji su privedeni zbog nedoličnog ponašanja na časovima. Bio je tako miran i kišan dan, ali onda... Druge za druga, najbolji drug, sad i uvek, bilo kad. Budi ti kraj mene, da ja ne režem vene, moj drugar je mnogo ja. Moj ortak, moj najbolji drug. Moj ortak, moj najbolji drug. Moj ortak. Izvinjavamo se zbog prekida programa, izgleda da je 8.5 opet na slobodi.